I ćao drugari, konačno je došlo vreme i za prvo gostovanje u ovoj sezoni. Koji put, koju godinu za redom govorim to pred ovom kamerom, baš sam se navikla, a i volim nekako tako gostovanje, uvek sam i draga. Tamara, tako Šabac. Tako je, Anja, meni je jako drago što je upravo prvo gostovanje u Šapcu. Mačve 2017. ušla u Superligu i sećam se kolika je euforija vladala kada su svi saznali da smo ušli i da će tu biti velikih utakmica na ovom stadionu, ali ja sam čekala samo jednu. Moram to da naglasim. Kažem. Ja sam se čekala samo jednu, tako da ni danas neće biti dileme za koga ja navijam. To mislim da već svi znaju. Čekam još jednu pobedu i jako mi je drago što smo ovde. Mislim da ti niko ne veruje za to, ali nema veze. Pa, čula si me šta sam svom drugu rekla kada je prolazio, koji inače igra u Mačvi. Reci, ponovi pred kamerom. Rekla sam... Smiješ li? Pa, šta sam mu rekla? Ajde. Dobro, hajde prevešću to na neki normalni jezik. Rekla je izgubit ćete danas. Eto, da, to je fino. Malo grublje, ali rekla sam mu da ćemo ih razbiti. Eto, tako mogu da kažem. Ups, nema veze, Tamara. Nadam se da ćemo ih pobjediti, moramo da prebacimo se na taj jezik. Nadam se da će ovo biti još jedna pobjeda. Posebno mi je drago što smo u Šapcu, u Tamarinom gradu, ali kao što ste čuli, ona danas navija za Zvezdu, a verujem i Šabac. Gledamo utakmicu. Gaći je da sam ih povukao. To je ta. Ovo vidiš, ovo ti je odlično za slike. Vidiš Saleta kako sad, Sale, pa Rodu, slike Rodu. I sad Rodu na podu. Rodu na podu. Evo Bane, Bane ovo se nešto mi kaže, uvijek neugodni Bane. Mito, nešto si se žalio za slike. E, pa slikaj ti Salet. E, molim vas. To je Mitin nominalni. Aleksandar Kataj na svom dobro poznatom mjestu. Da, sada ćemo imati, uvek je opasno. Sada je Aleksandar Kataj sa loptom, a u svakom trenutku. I sad mogao bi... Jao bre, ajde, prazit gol! Čekajte, čekajte. Ajde! Bravo! Bravo! Šta ubi? Čekaj, prvo sam mislila da su se sudarili i da... Zašto nas imitiraš, Mito? Nisam tu. U kakvim ti uslovima radiš? Odsutan sam sad, ovo je njegov brat blizanac. U kakvim ti uslovima radiš? A kada sam te masirala, tad je sve bilo okej. Kad si ti mene masirala? U Gornje Milano. Sve snimljeno. Ne sećam se. Nisam to bio ja. To nisam, okej. E, dobra, dođi, molim te, izdvoji se, pošto je Mita neraspoložen. Danas samo mi da prokomentarišemo ovo što se desilo pred golom. Bolje bio prazan, u slučaju da nije bio golman tu, ali je bilo toliko igrača da se nekako lopta odbijala u svakom trenutku, ali dobro, eto. Da, bilo je previše igrača u 16 metara i lopta nikako nije mogla do gola. Prva lepa šansa u nekom 13. 14. Čak i sa nogo je pokušao, koliko sam vidjela. Krstović je pokušao. A, bit će golova sigurno na ovoj utakmici, pošto evo već vidimo sada dobre šanse. Kada je pao, kako je ustao. Gledaj, ovo sam ti ja rekla, izvinite što sad pominjem Mesija, rekla sam ti da je u utakmici dao gol sa zemlje. Da. I bukvalno je krlo to uradio, da, podigao se sa zemlje i dao gol. Svaka čast. To je borba i to je ono što se ceni, jel da? Tako je. I vidjeli smo par puta imao stvarno šansu ovde, blokirali su šuteve i stalno su ga nekako vukli, tako da mi je drago što su ga i ovaj put vukli, ali nisu uspeli da ga zadrže. Ti znaš koliko ja volim kada mladi igrači napreduju, tako da je ovo fantastično. Čekamo još golova, 26. minuti u toku, mislim da je on postigao gol u 25. Videli ste proslavu presmešnom mitu. Da, malo je klizaviji teren zbog kiše, tako da se lepo prokliza. Odlično, idemo dalje. Go, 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 go
prošlo je prvo poluvreme, mi vodimo. Sada je ostao 1-0. Rezultat 1-0. Za nas. Da. 0-1, ali ponovo se bube napadaju. Nego, samo sam htjela da te pitam, ti imaš neke članove porodice na terasi tu pored? Da. Je da? U zgradi pored tu pored stadiona i našli su način da prate Zvezdu, kao što mi uvijek nađemo način da pratimo Zvezdu. Sada su sa prozora posmatraju utakmicu. Vjerujem da im mnogi zavide i da bi mnogi došli tu pa, na njihovo mjesto. Da, mislim da je sada suvo zlato imati stan pored stadiona. Definitivno. Dobri smo bili, samo eto, nismo realizovali sve te akcije koje su postale na terenu, ali drugo poluvreme je naše, ja mislim. Ja sam sigurna i moram da kažem da zaista mnogo nedostaje navijači. U Šapcu nekako se uvek ispune tribine kada je da. Zvezda tu, ova tribina gde su... Da, sam ja na početku rekla Šabac navija. Znaš šta rekla? Šabac navija za Zvezdu. Šabac navija za Zvezdu, a Nikola Mitić uvek prekida naše razgovore, tako da mislim da je ovo znak da treba da završimo prvo poluvreme. Da, definitivno. E, moramo mi sada. Došlo je vreme za nos. Ništa, samo vi ostavite ovu kameru. Mi ćemo sve odlično, sami. Sve. Samo da malo, smo mi mnogo zoomirane. Sve je odlično. Mi smo stale odavno ispod kamere. Alo, da. I šta moramo da kažemo? Moramo da kažemo da je drugo poluvreme počelo. Jeste. I da smo imali dve izmene. Dobro. Da čujem. I da je iz igre izašao sa nogom. A da je ušao... Ne znam ko. Njegoš Petrović. Njegoš Petrović. I iz igre je izašao Spiridonović, a ušao Ben. Tako je. Ovoga puta malo promenjena postava od prošle utakmice. To jest neki igrači igraju na drugim pozicijama. Jeste. Koliko mi se čini, Ben je prošli put bio na špicu. Da, ali navikli smo na njega na krilu i svađali smo se sa Aleksom oko toga. Tako da, vratili su ga na njegovu poziciju. Tako ćemo reći nas dve. Većih drugih promjena nije bilo. Te dve izmjene. To nekih velikih šansi za sada, tako da kada bude, mi ćemo se. Tu se naši momci zagrevaju. Tu da, su možete samo Vulić, da, ovako Vulić, Gavrić i Gajić. Da, okrenite se obrano tu. Oni su uvek raspoloženi, pričaju se nama kao što znate. Da. Naši fudbaleri su napravili mali predah pored klupe posle Veljinog gola. To jest, evo, već smo sada navikli, Veljko Nikolić je postigao gol. Da, jedan gol malo podsjeća na onaj koji je postigao u prošloj utakmici. Opet je bilo, da kažemo, iz daljine. Tako da, sjajna njegova forma. Specijalnost. Specijalnost. Taman sam sela, pošto sam baš rekao da nisam sela dva sata, ide bukvalno. Ide na skičme boli. Tamara, nismo babe, nebitno. A mene malo da. Taman sam sela i samo sam videla Velju na njegovoj poziciji, rekao sam pucaj Veljo i bio gol. I bio gol. Da, da, mislim da je zakačila da nekog od igrača Mačve, da. Ali sam baš sigurna, ali da, svaka čast Velji gol. Za još jedan gol. Na prošloj utakmici također postigao gol. Sada je 2-0 za Zvezdu, a 67. minut je u toku. Što znači da ima još vremena za... Da, i mi smo u prve dve utakmice ostvarili rezultat 3-0, tako da mislim da bi... I red bi i danas da bude 3-0. Eto, neka bude svakoj narednoj 3-0, to je... 3-0 i 3-0, tata. Ajde, sad čekam da se treće. Samo smo hteli da vam se javimo i da vam kažemo da je 77. minut u toku i da su dve izmene izvršene na terenu. Umesto kada je ušao Željko Gavrić, a umesto... Čekaj, ušao je Miloš Vulić, a... A ko je izašao? Mirko Ivanić. Mirko Ivanić. Evo ja ću ti pomoći, nema veze. Nisam vidjela ko je izašao, to sam ti pitala i sad sam već zaboravila. Da, neka logično, dobro, nema veze. Naša vesela družina koja je iza nas, eto tu. Vesela družina. Kampujete?
Samo je... Dobro. U nedostatku još jednog gola mi moramo malo i na zabavu da prebacimo. Da. E, da. A u iščekivanju trećeg gola koji će naravno da se desi na utakmici, mi ćemo da čekamo. Da maltretiramo Mitu. Da. I još jedna bomba, kako mi to volimo da kažemo. Prvo Velja, pa sada Miloš Vulić sa 20-25 metara. Sjajan gol i mislim da je Miloš Vulić na neki način stavio tačku na ovu utakmicu, s obzirom da mi smo rekli bez 3-0 ne idemo odavde. Eto, prva utakmica treća 3-0, utakmica za redom, druga treća. Da, 3-0. Ako se ova praksa nastavi, biće fenomenalno čak i u Evropi, nadam se da će ovako biti, tako da eto, nama ovo odgovara. Samo da bude 3-0. Proći nam je od sada srećan broj. To je Noletov rezultat i očigledno da je sada krenulo. Nole, kad ti ne prognoziraš, očigledno sve je 3-0. Dobro, navikli smo ovako tu kada imamo ova dva sagovornika, Velja Nikolić i Nikola Krstović koji su pored nas, uvek je to, započinjemo razgovor smehom, pa i ovoga puta, ali nismo tu sada zbog smeha, već zbog ozbiljnih stvari. Postigao si i gol, kakav je osjećaj, kako si proslavio, ispričaj nam. Pa, osjećaj je fenomenalan, plus u zvaničnoj utakmici postigao sam dva gola na pripremnim utakmicama prošle godine i ove, ali to se ne računa. Ja dobro kažem. Ne, domaće, to se ne računa. Pa zato sam evo sad, znači prvenac. Prvenac, da. To je prvenac. Osjećaj je fenomenalan. Proslava je bila, klizao sam 5 metara, dobro da nisam nekog ubio, ali dobro, sve u svemu. Ja sam zadovoljan, idemo dalje. Golovi me čine srećnim, to je to. Ja, ali klizao si i kod gola, kako si se podigao tu? Pa dobro. Pa, kliznula mi je staj na noge, iskreno. A, nisam niko na kopačkoj mi je borjan pozajmio tokom utakmice, jer svoje sam zaboravio, metalne sam pa zaboravio sam i na Marakanu. Ja sam ispakovao, ali nije bilo, samo je bilo plastika dvoje i tako. Boki mi pozajmio, nisam se dobro snašao na početku, ali gol je došao i to roze ženske kopačke. A zamisli kako je kad se snađe, da, bilo bi dva. Krle, čestitam svakog na golu. Hajde da pitamo Velju da li on ima neke srećne kopačke ili su to ipak tvoje i one koje, u kojima stalno daješ one golove sa 20-30. Pa vidi ovako, ja sam već navikao da... Evo. Ja sam već navikao da postižem golove, tako da moje radovanje je ono... Ovo moj drugi gol čisto... Kako su ovo prezivke Velju? Pa pusti njega, piše se koji više dao golova, tako da... On još igra špica, tako da jedva čekam da me stigne. Šalim se, mnogo mi je drago što je Krle dao gol i prvu utakmicu sam mu rekao da će da ga da, zato što stvarno na treninzima radi perfektno i nadam se da će ih biti što više, to je njegov posao. Kada se uozbiljite, onda hvalite. A ga ne radiš dobro. Šalim se. Velja asistirao za neki gol. Neće da ti asistira. Jel ti sebičan? Pa, ne. Sebičan. Htio da mi pomogne maksimalno, ali teren je bio kako treba. Pošteno, nema šta. Pošteno. Još me emocija od gola drže, tako da. Da. Dobro, nemojte sada poznati kao prevelike zvijezde. Prvi, ja sam već to prošao, tako da polako. Da bi ove... Šta je ovo i na prošloj utakmici gol? Šta ću, to i moj navika posao. Navika sad, pa, postalo je, već navika, tako da polako znači već sledeći. Ne treba... Šefe, to se ne računa danas. Ja što je proti Radničkog imao prvo poluvreme, da. A ne mese. Mister se ubacio u razgovor, sada već su se njih dvojica povukli, ne smije baš svašta da pričaju, tako da što smo pričali sa njima pričali. Mislim smo... da je vreme da odete u slučajnicu. Vreme. Mislim da je vreme da odete u slučajnicu, a mi se vidimo već sa sljedećim. Da, i samo da napomenemo, pošto... Čekaj, Krle. Ubacit ćemo ovde kadar kada je Mister nosio odel dres. Da. I naravno da kažemo da... Šta se desilo i mnogo nam je žao zbog toga.
te tragedije koja se desila pre nekoliko dana i drago mi je da je mister odao počast Odžu. A sada je vreme da završimo ovu utakmicu i nekako smo počeli ovaj niz od 3-0, treća utakmica 3-0, šta, ne znam šta se dešava, ali neka bude tako i kroz Evropu pa i kroz Superligu. Ali gola za 3 boda. Tri gola za 3, pa da, da opravdamo sva 3, ne, bilo bi glupo 1 gol, a 3 boda, to je to. Idemo 3 pa na više. Eto, drugari, možemo i da pozdravimo naše drugare koji nas prate. Ćao, drugari, pratite nas i u narednim emisijama, ćao. Ćao.